samo jedno, samo jedno. Ne, ako budeš i dalje budeš toksičan, biće. Jedna bre! Biće problema. Ne znam, a ko će ovaj bre? Ajmo jedno, alo. Gledajte, ti smo polilet, ti si best. Kako mi skin dobio? Brate, kako bi... Čekaj bre, zašto mi idelje poziv? A? Zar... Kako si toksic. Mnogo si toksic. Izjedate toksicitet. Nema njem. Ja čak moram ga mute, pa mi je to. Evo ga. Alo, kidale, napaljena. Kidale... Ajde, Curiću, koliko pojede imaš? Ajde, sad mi reci. Ja imam 5784. Koliko imaš? 5784. Možeš mi kažeš da imaš više od mene pojena. Da, ja sam pao od 6k, brate, daj se. Ja imam 10k22, 10.000. Kurac, ja sam hoće da uđem u čempion i to ti to, brate, poslije, brate, baš je bilo. Pa da, da, to sam ja rekao, uđem u čempion, bolim u kurac poslije za pojena. I onako, šta ti znači poslije pojena? Ej, meni, ja mislim da ti uđem u čempion, jer u prvi pušu. Pa da, aj, bus sad. Pribus, Vatere, aj gledaj moj skin, gledaj moj skin da vidim kako izgleda na najbolju rezoluciju, na najbolju grafiku i sve. Samo gledaj moj skin. Pa ne se lepo, ne vidi se baš kao na streamu. Vidi se odlično. Lazareš, udalje si se 5 metra i gledaš moj skin, znači uđi pred u mene, znači. A, te, uzem. Burac, sad si još dalje. Šta, trolaš pred? Evo, gledao sam u te. U facu si još. Ne, toksični si ti, toksični ti. Mnogo si toksičan. Idemo trgi. Jorg skoro 3k ima, Jorg skoro 3k i 900 ima. O, najs. Imam 4072. Pa da li. Čižila sam, busi si dosta. Ali vidi se da sam čempion, tako da je zakidujem. I nije ovo prvi game danas, ajmo. Ne, ne, izrećite me, doću na 80k, kao im to slon. Pozvaću ga na telefon, e, Leončiće. Crvić, daš nekog 0.9 kida, brate. Brate, kako lik igra? Ej, Rex igra bolje od Ivanića. Ko, šta? A ne igra bolje od mene, kao ne igra. Ne, ma igramo, on i ja igramo isto bitno, ne znam neko. Lik ono, isto plaća. Znači... Vidio si, sjećiš ono usred časa, šta se dešava? Zare, fijelo si Lenin, šta mi si ja sam nisu. A? Čuti. Ne, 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 tišina, trekaj. Zašto ne pričaš na meni, zašto reći? Pa ne, ja, što misli meni, what the fuck, igrava. Ja sam misli na meni. Dobro, vrte meni, Lando, cijel meni moj. Da, trebaš da dođete, vrte. Čuti. Da, ja, čilom ima snajper. A možeš nekad u životu da čutiš? Bukvalno, čekaj, čuti sekunda. Po mene se puđe cijel bot. Znači, od mene, brate, cijela armija cigana, znači. Ja se hilam. Po mene, isto. Gde je AWP? Idem na main, samo tog AWP. Evo godi. Da, dead sam, GG. Pa evo, zato sam mene, čujem pet lika oko mene. Posle ja ih trolam. Evo, pucimo. Leđa! Lazare, dolazim. Help! 27, nikad ništa. Jelo! 3k, manj, jo, 20 HP! 20 HP, curuću, dao sam 46 i 22. Ja sam dead. Krekam, 12 HP, ovdje na meni. Tuga, rezero. 33, krekam, jedan. Diži, diži. Evo mi ti uzu sa ovom. Dead jedan! Ovo je 1 HP, 99 white, ne, ne. Ja HP. Ja sam sve krekom sve uništio. Ata, ja HP nema, ja idi 50-50, imaš shield, bro, nema. Ja HP ima. Novi tim došli, bro. Omozo, ja ubio jednog ovog krekos. Ja, vrati, znaš koliko sam ih, jedan HP mu osao i pobegao mi. Je neki default skin, jel to je? Molim ti mene, se gledam. Da, on će meti, da je ovdje. Gdje bi ga? Ne mogu se vratiti, ne mogu ti ga mu upušiti. 4 HP. Ja, da, ja ga onako 33 slike mi pobegne i ti si ga tu čopit. Lazar, kako si ti uro? Rekao sam ti bre! Svi su me rašali bre!
kako trolaš, ja sam uvjeren. Ja sam njegov stavio, brate, na 10 HP bukvalno, jednog sam ubio. I isto jer sam jedan da gubi Crvić i onda mi ubi neki kit sveđa. Ne, ja sam bio jedan drug, ja sam bio drug, a to, taj lik što si ga ti stavio na vanjicu, on se met kitao. Ne šere. Ja si zbunio jer bi bilo okrenuto stepenice na desnu stranu i ono jebi ga. No, o tome sam razmišljao bio na sekundu. Realno, ja nisam pripričao sad. Jesi? Vazir, si ugasio za copyright muziku? Gledamo da se. Znači, nikom izgledamo kada zvuči. Što bilo? Ovo odmorio, ovo je toksičan. Inova, ako budete, imajte. Ispalit ćeš, znači, i vratiš mi se sekunde. Ne, ne znam, me... oči, evo te oči. Što bilo? A si ti mene jučer invajtao? Invajti me, bre, sveno. Buraz, igrao sam Doran. Ako ima da Flora iz lava, meni se to mnogo igra. Zapravo, ne znam sam igrao Doran, možda sam igrao obično to. Please mi kaži ili ima da Flora iz lava. Nema, ja bi igrao to svaki dan. Ispalio Crvići. Nije teo bubisa da ti noći tako da... Ajde, što mi van CSGO, nemam šta vremen. Ajde. Ajde, OMG, pristao si sveno. Šalim se, ne igram isto sam. Ne, ne. Ne mogu, ne mogu, ne mogu. Pristao si, please, pa nemam ni ja sad osi. Dosadno mi toliko da nemam šta da vremen grbo. Please, ne mogu igra. Poslije busimo. Neću, kad mi se nekak bude igrao, pa što se oko ovo igrat ćemo. Ne, please. Nema šanse. Što će remu? Pitala me drugarica, jave ako možeš piti nekog iz 8-2, da li su imali da pročitaju sumnjivo lice lektiru? Jeste imali da pročitate? Brate, ja ne znam da li... Hvala, ne znam ništa. Ja znam, a? Znači, stiš prvišću. A, mi će se ozirati. E, Lazare! Ajde kad se vidiš. Unmute. I Verzi igra, i Verzila igra Party Royale. I posle mene ako nešto kaže. Ej, Lazare. Ajde, pokušaj nekako da kontaktiraš Filipom. E, invajtem te, invajtem te. Čekaj, pišem. Evo, pišem u Instagramu. Bože, da te mrzi da ustaneš? Ne mogu. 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 Ne mogu